I pozdrav ljudi, pomijenjen, ja sam kao što vidite danas, vidjet ćemo najluđu decu na TikToku, za koje nećete verovati šta imaju. Ova devojka ovde, u svojoj porodici, kao što vidite ovde, u svojoj kući, ima najluđu limuzinu na svetu. Ovo izgleda kao neki kamion, ali koji je produžen. Ako misli da je nešto važno, ljudi, nije, kao što vidite, može se ući unutra i onda je bilo u fazonu kao pitanje non-stop zašto to ima. Čak ti ono ne zna, kaže zabavno da ima što možda staviti preko 30 ljudi ovde, tako da je kao zanimljivo i to je to. Oni zato imaju najveću žutu limuzinu koja izgleda više kao kamion koji je produžen unazad. Napisala tu čisto da pomešate kao ne, to nije autobus. Da, vidite kako izgleda, znači nešto najčudnije na svetu, jer nisam mislio da ovo postoji. Ako vam je to bilo čudo, šta mislite o helikopteru usred dvorišta, ljudi? Ja ne znam šta će ovim ljudima te stvari, kao što će helikopter usred kući, nešto prodavnici, kao pa mogu bi helikopterom, znaš, što bi šetao? Ne znam šta će ljudima to. Pored helikoptera ima još 300 automobila u okolini, tako da stvarno ne znam. A ovo je nešto najgore što sam video, znači lik ima fioku u svojoj kući, gde drži sve pare, ne bra, what the fuck? Zamisli doći drugi i kažeš mu, ej, ide one fioke, donesi mi punjač, i lik slučajno otvori ovo, brate, jebe, neko sesa. I nisu lažne pare, znači lik lagano to tu drži, samo treba da se moli da neko slučajno ne otvori ovu fioku, nije ni zaključeno ništa, samo stoji tako. Ti ako odaš tamo nađeš punjač i skontaš ovo, možda padeš u nesvest. Ja sam mislio da u dvorcu žive samo ljudi iz filmova, ali ne ljudi, ovaj čovjek tu lagano živi u dvorcu, znači ovo čak i nisa kao kuća, nego je bukvalno dvorac. Ima bazen, ima aqua park iza u pozadini, ima čak i privatni teniski teren i ovo tu što ovo treba da bude. Ljudi kupe veliku kuću pa kažu živim u zamku, ali ne, ovo bukvalno izgleda kao zamak, nije ni kuća, vidi ovo. Ja možda nisam najbogatije dete kao ovi sa TikToka. Definitivno nisam. Ali izuništavajte like i sutra ćete na ulici prodati pare. Ovaj video će vam dati tu sreću ljudi, tako da izuništavajte like i sigurno sam da će bar jedan od vas sutra prodati pare na ulici. Ako ste dete imate puno pare, vjerovatno imate i privatni avion, ali znate kad se ja nikad ne bi vozio ovde? Kada bukvalo drugo dete ovde skače na krilo od aviona, brate, bukvalo može da ga polomi da ga ošte. Ja ovde ne bi letao. Vidi, ova porodica me pozove u njihovom privatnom avionu, rekao bi, ipak ne, brate, pogledajte što ova devojčica radi. Ona radi flipova ovde, okreće, skače po tom krilu, treba u vazduhu da otpadne, to ne bi baš voleo. Ljudi, šta vi kažete, da biste se vozili u ovom ovde privatnom avionu, iako li svi skaču po ovom krilu, ne bre, šta radite? Silozi dole bre, šta radiš? Molim? Čekaj, ovde se dešava previše čudnih stvari. Ja sam ih sad skontao da je na snimku čovek koji se rodio bez jedne ruke i bez nogu totalno, ali kao što vidite, skroz se normalno kreće, znači može da ulazi u auto sve. Mi sad kao treba da se šokiramo što se vozi u najskupljem auto, ali ja se šokiram što liko ovo može da radi. Ima bukvalno samo jednu ruku, ali opet može da funkcioniše. Okej, svaka mu čast, znači ovo je nenormalno. Ne, ako je ovo ono što mislim da jeste. O, fa, znači ovo je toliko popularno na TikToku. Dodajte tipa na Tesla sajt i da kupite najskuplji auto koji možete da nađete, ljudi. Ovde lik ukucao svoje informacije i upravo kupio auto koji košta preko 70.000 evra, znači u čemu je fora zašto ovo trend na TikToku? Kao da si kupiš auto na internetu, to je jako čudno. Ne, zašto su telefoni tole? Pazi kad sam znao, znači vidi, znao sam da će danas da bude neki lik koji će da uniži telefone. Čekaj, jel ovo te? Da, what the fuck? On je preko aplikacije poverio auto nazad. Ne znam ko bi to želeo, stavi iPhone i samo pređe preko njih. Ako nije želeo, ovo mogao je dati meni bar jedan od tih. Ja bih poklonio nekom ako meni ne treba. Zašto polomiti? Stop lomljenju telefona na TikToku. To je hashtag koji krećemo. I čekaj, šta je ovo? Ne, nešto izlazi iz te... Pa je li moguće? Ima lik bukvalno ispod svog kreveta TV koji ti izađe i još se podigne koliko ti želiš visoko. Ne, jer meni ovo jako treba, ljudi. Ja inače nemam TV u spavaći, sotiš da sam navikao da sve gledam vam telefonu. Ali ovo bi mi tako spasao život. Nisam uopšte stao da ovo uopšte postoji, brate. Ovo bi odmah želao da imam, ljudi. Ako znate ovo da napravite, pozovite me odmah. Sljedeća stvar je ovo ovde, ljudi, i to je auto iz budućnosti, ovako će izgledati kola, šta? Zašto je ovaj volan bukvalo polukrug? Okej, nikad se ne bi navikao na to, ljudi, ja sam neko ko vozi auto kao što znate. Ovoj volan je okrugao, šta je ovo? Pa da je neko uzeo nož i odsekao gorni deo i samo ti je ostalo kao to dole, znači nema smisla uopšte. Ja ne znam kako ću se navići na automobilu u budućnosti ako ovako budu izgledali. Mislim, kusu, nemojte me shvatiti pogreš, ali ne želim da mi bude presečen volan. Ja bi da se vozim ovo auto, da vidim kakav je očaj. Izgleda previše čudno, brate, tera, pogledaj kako izgleda ovo. Oh my god! Čekaj, što ovdje treba da očekujem? Jel ovo neki... NE! Jel ovo, ako je ovo avionsko sedište? Ljudi, ubiđu se bukvalno. Znači, jeste, u pitanju je bukvalno avionsko sedište koje košta previše fucking para, ovo je nenormalno. Koliko želite da platite let više nego vašu sopstvenu kuću, možete da letite u ovom sedištu. Gdje se zatvorite skroz, imate najveću hranu na svetu. Također, ovo je lagano kupatilo. Na, u sedam i ona, imate čak tuš kabinu i sve. Oh my god! Ako ste putali avionom, znate da izgleda ovako. Ovo su neki najskuplji mogući letovi na svetu. Imaš čak i bar, znači bukvalno sve imaš. Ja bi se preselio ovdje, evo iskreno ja bi živeo u ovom avionu zato što izgleda bolje od moje kuće. Oh my god! Ja stvarno ne mogu ovdje gledam,
brate, bukvalo mi nije dobro. Teraz zvanite subscribe u mojih posljednjih milijana fama, ljudi, najjači borbi su YouTube-u. Rekao bih vam da uzete najjače rančeve, ali su rasprodati u Srbiji i u Hrvatskoj. What the fuck? Hvala vam puno na ogromnoj podršci koju mi pružate, ljudi. Nikoli i Texel su rančevi već stigli, tako da veliki pozdrav na vas dvojici. Ovo je do sad bio najjači proizvod na Rockfam Shopu ikad. Vi ako niste deo najjače borbi su YouTube-u, stvarno nemam pojma šta čekate. Ako nisu ništa, da se radujte, ljudi. I uključite zvonce. Svi iz Rockfama već znate da ovaj restoran postoji, a sada vidimo prvi TikTok iz ovog restorana. Snimio sam video gdje smo gledali najskuplje restorane i ovo je jedan od njih, ljudi, nalazi se ispod vode. I hrana bukvalno košta previše para samo zbog toga jer se nalazi ispod vode. Vi zapravo sedite u akvarijumu s ribicama, ali je akvarijum more oko vas. Pijete, jedete vašu hranu, uživate, zašto? To nije problem ako imate 500.000 evra u novčaniku. Ja isto imam. Jel ovo najbolji pasa na svetu koji se nastavlja iz kuće i ide napolje bukvalno, o! Šta, ja ne bih ovdje volio ipak. Nadam se da je voda u ovom bazenu pretopla. Jer ne znam da li se skontali, ali lik izašao napolje i bukvalno je sneg svuda oko njega. Lik se nalazi na nekoj planini u sred zime, ali izgleda da je voda jako topla, čim ide para iz nje. Ovo je bukvalno bazen iz stova. Ukoliko mene pitate, ljudi, ovo je definitivno jedan od najlepših mogućih bazena koji izlazi iz kuće i nastavlja se napolje. Oko vas je minus 300 u bazenu, je pretopla i lepo, znači, aaa. Koliko bih želao ovdje da idem, ljudi, niste svesni. Ste bolesni, alo. Vidi sad, ovaj klinac je za svoj 16. rođendan dobio novi auto i ovo se desilo posle 2 dana. Ne, ja ne mogu, mene boli srce, ljudi. Lik je uništio cijel auto i nije bila jeftina, stvarno, pitanju, ljudi. Možda izgleda malo, ali ovo je Mercedes AMG koji košta previše para. Mogu da zamislim reakciju njegovih roditelja kada su shvatili da im sin uništio auto koji je dobio pre 2 dana, sine, gledaj ovo. Ne, iako nije moj auto, mene boli kada gledam ovo, brate. Ne mogu, stvarno, znači. A ovdje je možda i najglupi TikTok koji sam ikad video. Znači, djevojka plače u školi zato što i tata nije dao da bira 3 boje nego samo 2. I sad je kao zato pesta. Zato što je ona htjela verovatno i 3. boju, a dobila je samo zlatni i crni. Okej, dobila si 2 telefona, šta više. To je već problem zato što kome trebaju 2, samo ti treba 1, a ona plače jer nije dobila 3, brat. Još stavi TikTok da se žali svima, ja ne mogu stvarno, ljudi, znači stvarno ne mogu više. Mislim da ova osoba ima problem i neko treba da mi pomogne, znači kao što vidite ovdje, izašlo je, ili izašlo, ne znam stvarno, izradio se 7000 kesa. Ovo je kao novogodišnje jelo, kako je okićena upravo. Ne vidio se glava, da ja ne znam kako ova osoba uopšte hoda. Kako, druže, kako? Prvo me zanima kako je napakovala sve kese na sebe i kako uopšte izašla, znači meni ništa nije jasno, ljudi, ovo je najčudniji stima koji sam ja ikad vidio. Ozbiljan sam, mislim da ne postoji luđa osoba od ove koja je izašla iz prodavnice sa 500.000 kesa. Izgleda kao novogodišnja jelka. Pazi sad, neki ljudi se hvale kako imaju puno para na TikToku i snimaju se kao što vidite na neka skupe automobile, ali onda dođe vlasnik automobila i bude u fazonu, čekaj, stani, šta ti radiš na ovom autu, kada hoće da izađem odavde i onda je tek sad skontao da je vlasnik auta došao, tako da se kao što vidite uplašilo i bilo u fazonu, o, ništa, idem ja, ćao, lik se smorio u fazonu, what the fuck, nije mu dobro. A, mogu da zamislim koliko se onda došao, osjećao da kad je lik došao da je pomeri sa auta, kao, ajde, sklanjaj se, hoću da idem kući. Devojka mu sedi i slika se na autu. Ovo lik ovdje je uzeo svoj telefon i odlučio da uključi kameru i pusti telefon da pada dole. Vidite koliko stepenica ima ispod, da je previsoko, ali njega to ne zanima. On je uključio kameru, uključio je snimanje kao što vidite i samo je bacio telefon iz nekog razloga. Zašto? Zašto ovo radiš se? I nije na kraju izbacio snima kako je padao telefon, zašto se rado uništio i polomio. Recimo ja kad sam bio mali sam slagao kockice, ali ovo devojčica ovdje ima 700.000 iPada, telefona i šta već, nemam pojma ni šta je sve ovo, ljudi. I onda se igra sa kockicama, koji su zapravo kutije od telefona, a nemam pojma tableta i svega. Ono ima ovdje i satove i slušalice i šta je ovo sve, me neko zeza. Ja mislim da ovo je najviše telefona na jednom mjestu koja sam ja vidio u životu. Zapravo nisu samo telefoni, nego i tableti i satovi. Ovo tu velika kutija od sata, ovdje ima da će, okej, ne mogu. Odustajem, stvarno. Mi smo recimo svi navikli na žute banane koje znate kako izgledaju, ali ovdje imate snimak kako zapravo izgledaju banane od najbogatijih ljudi. Oni jedu banane koje su obložene kristalima iz nekog razloga, brate, svako ko ćeš da uzmeš i da baciš ovu koru od banane, zašto? Zašto imaš kristale na njoj? Ovo toliko nema smisla, ja ne vam objasnim. Vidi, ja razumijem da ne znaš da trošiš pare više, ali čemu banana koja je obložena kristalima? What the fuck? Znači, ovdje također, u nekim kolima, kada spustite ovu tu stvar nazad, znači kao gdje se drži ruka, bukvalno imate tablet, sad ćete vidjeti kako to izgleda, znači samo možete kliknuti jedno dugme, izađe vam i možete da sigrate, da radite šta hoćete. Šta? Ovo je najbolji auto ikad. Ja ću ovdje završen klip, ljudi, ukoliko se svidio, izuništavite like za još, kliknite ovdje kako biste postali nema fema, najjače pogledajte se YouTube-u, a gore kliknite za prethodni video. Hvala svima koji ste pogledali u kraju, ljudi, i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!